Javna uprava se unapređuje zbog svih građana, zato što svi imamo pravo da se pitamo kako će naš novac da se troši. Da mi kažemo šta treba našem vrtiću, školi ili opštini, jer ko to može bolje da zna. Da nas pitaju o našem kraju, jer na kraju mi tu živimo. Zato što uprava po meri znači život po meri. Uprava po meri svih nas. Evropska unija podržava upravu po meri svih nas. EU za tebe.